pa gledamo šta je bilo prošle nedelje. Na mestu broj 1 se bez ikakve dileme nalazi Vladimir Orlić, predsednik poslaničke grupe Srpske napredne stranke. Ovaj gospodin je prošle nedelje prvi put uhvaćen, a ko zna koliko puta do sada je to radio. Čovjek je držao konferenciju za novinare bez novinara. Dakle, na Tanjugu postoji snimak gde čovjek 50 minuta govori i na kraju kaže izvolite ako vi imate neka pitanja. I nije mu to dovoljno, nego čak i ovako pogleda levo i desno u nepostojeće novinare. Greškom se kamerman izmakao i snimio da u sali nema nikog. Ima oni koji veruju da u nekim ozbiljnim zemljama ne bi trebalo ništa više od takve očigledne simulacije i laži da jedna vlast padne. Ovde verujem da će ići malo teže. Predlog broj 1. I zato Aleksandra Vučića ovakvi prevaranti, lopovi, falsifikatori, ovakve lopuže nikada ne mogu da pobede. I oni to dobro znaju. Izvolite ako vi imate neki pitanja. Ako nemate, hvala vam što ste bili na našoj konferenciji. Do juče se činilo da je opozicija ili deo opozicije okupljena oko Stranke slobode i pravde zaboravio kakvu šansu ima pred sobom, makar ako gledamo da ništa drugo ne fali osim da postoji ovaj predlog broj 1. Juče se ispostavilo da se ipak nekako opozicija dozvala sebi. Hajmo da vidimo kako je izgledalo prva polovina nedelje, predlog broj 2. Vučića, duboko verujem u to, može da pobedi Zdravko Ponoš. Mi smo spremni na svaku vrstu kompromisa. Mi se, vrlo očigledno, ja mislim to svima, ne guramo u prve redove, ni kadrovski, ni na bilo koji drugi način. Za nas je najvažnije da dođe do promene ove vlasti. Ovo režime, dobro. Moramo biti pošteni, moramo biti otvoreni. Mislim da ne bi trebalo da bude pretvaranja. Ako neko treba da bude kandidat za nešto, inače sve će drugo biti srušeno, hajde da pričamo i o tome. Ali hajde da stavimo na sto ono što je realnost. Ja vam sad kažem, Zdravko Ponoš će biti kandidat onog dela Srbije koji želi promenu ove vlasti. Ja sam siguran da Narodna stranka želi ovu promenu vlasti, tamo ima sjajnih ljudi, hrabrih ljudi, ljudi s kojima se ja nekad i ne slažem oko nekih stavova, kojima čak i nekad javno kritikuju, ali to je normalna stvar. Ajmo malo da naučimo u Srbiji da to jednoumlje koje nam je nametnuo ovaj jedan čovjek, da to nije normalna stvar. I dalje sam mišljenja da oni koji bolje stoje u istraživanjima javnog mnjenja su bolji kandidati od onih koji stoju lošije. Ovo vam sad zvuči možda Alan Fordovski, ali da. Bolje izabrati nekog koji je jači od onoga koji je slabiji. E sad, ako postoje neki drugi dodatni razlozi i interesi, i njih smo spremni da sagledamo, ali ajde da budemo pošteni i otvoreni, da kažemo, nećemo najbolje kandidata, hoćemo ovog drugog. Pa dobro, ako je to cena jedinstva, ajde da pogledamo i tog drugog, koji nije najbolji, ali da pošteno i otvoreno kažemo šta su za to razlozi. Ne, ja sam siguran da ćemo od tog dogovora doći, a nije to jedini dogovor, molim vas. Nije to jedini dogovor. Mi moramo se dogovoriti od toga šta pričamo sljedeća dva mjeseca. Mi smo našim koalicijskim partnerima jasno rekli da mi želimo da u sljedeća dva mjeseca pokažemo ljudima da sutra u ovoj zemlji neće biti osvete, nema mržnje, da u ovoj zemlji nije bilo 6. oktobra 2020. godine, bit će 4. aprila 2022. ali nešto ću ga ja sprovoditi, ili Vuk Jeremić, ili Lutovac, ili Grbović, Veselinović, nije važno ko, nego institucije ove države. Ljudi treba da očekuju zajedništvo i ukoliko zajedništvo ne bude,
ljudi treba prema tome da se odnesu, ponesu na način koji to zaslužuje. A ja mislim da dozvolimo li da ne bude zajedništva, nismo zaslužili njihovo poverenje. Dakle, nedelja se završila tako da deluje da je u svakom slučaju makar apel 50 intelektualaca stigao do lidera opozicije. Javno dobro, to je reč koja čini se obeležava suštinu apela 50. Slušamo profesorku Milenu Dragičević-Šešić, predlog broj 4. Građani jesu bili prevareni često, ali ja mislim da sada smo došli u situaciju da i nemamo drugog izlaza. Znači, mi moramo da na kraju verujemo bar nekima od njih. Neki će verovatno ipak i prevariti. Znači, ali ako drže do sebe, do nekog minimalnog svog integriteta, do svoje budućnosti kao političara, verovatno će razmisliti dva puta pre nego što nešto urade ili pre nego što prekrše ovu vrstu koalicijnog sporazuma na koju je pozvao jedan broj, ja bih rekla, ličnosti iz nauke, kulture, sveta umetnosti, sveta sporta i tako dalje, ljudi koji do sada nisu uzimali značajnije učešće u političkom životu i koji nisu ukaljani bilo kakvim delovanjem koje bi bilo protivno javnom interesu. I u tom smislu mi se čini da je tema koju treba da vratimo jeste javno dobro i javni interes, javno dobro i javni interes, znači šta je ono što je dobro za sve nas. E pa evo stavljamo na mali test šta je vaš utisak, da li bi profesor Vladeta Janković bio, ukoliko sutra štiklira i poslednju stavku, dobar gradonačelnik u interesu svih građana Beograda. Predlog broj 5. Ako vi dozvolite samo moment da vas ovog sumornog jutra razvedrim, bila je jedna poplava tvitova na tim povodom u mojoj kandidaturi. Pa je tu bilo svakakvih, bilo je pohvalnih, bilo je oduševljenih, ali bilo je vrlo opakih i gadnih. Ali jedan mi je onako ostao baš sladak, koji ima smisla za humor. Kaže, dajte da uhvatimo Vladetu da ga kandidujemo dok je još živ. Dobro, to je malo ipak crni humor. Jes, malo je crni humor, ali stvarno recimo u nekoj hipotetičkoj situaciji da se prihvatim takve kandidature, ja bih morao kažem da ja sam prosto, ne samo zbog svojih godina, nego i zbog svoje, da kažem, stručne spreme, nisam kvalifikovan da upravljam gradom. Ono što bih ja mogao, to je da, recimo, okupim kvalifikovanu i poštenu ekipu koja bi raščišćavala ove gomile đubreta i nanose koji ostaju iza Vesića i kompanije. I znate, to je prosto, da kažem, možda zaista nemam te organizacione sposobnosti koje se za to traže, ali bih bar imao ono osnovno osjećanje, sposobnost, da kažem, razlikovanje dobra od zla, poštenja od krađe i na kraju, šta ja znam, lepog od ružnog. A ti to nešto znači. Ovo bi mogla biti jedna moguća tabla na vratima kancelarije gradonačelnika. Druga moguća tabla je Aleksandar Šapić, gradonačelnik Beograda. Aleksandar Šapić je prošle nedelje potvrdio da je predsednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić predložio da on bude nosilac liste, a sve treba da se potvrdi 11. februara. Hajmo da vidimo Aleksandar Šapić, predlog broj. Da, ovo je sada stvarno predlog broj 5. Ukoliko se potvrdi da vi budete nosilac liste, da li vam je to bilo očekivano? Kako došlo do ideje? Anđela je spomenula da to bio predlog predsednika, ali da li ste očekivali nešto tako? To je sad, najde sad da ne bih zaista volio da zvučem arogantno, zato što je velika čast i obaveza
biti u prilici da se kandiduje, da vas neko kandiduje, naročito jedna ovako ozbiljna organizacija, organizacija koja vodi grad već 4 godine, ali to je kao kad biste pitali sportistu ili vaterpolistu koji daje dosta golova u svojoj karijeri, a vam bilo očekivano što ste dali 3 gola na ovoj utakmici. Predlog broj 6 ide kao dodatak onome o čemu smo govorili, dakle da li je prerano objavljen eventualni kandidat za predsjednika Srbije. Hajmo da vidimo šta se sve potrošilo, koja je ekipa koja se pojavljuje i koja vreba iz svakog ćoška godinama unazad, koja vrsta paučine se prosipa i koliko dugo ćemo to slušati i koliko dugo to može da ima efekta. Predlog broj 6. I onda juče izađu sa rešenjem Zdravko Ponoš. NATO Zdravko Ponoš. Evo, Jovana mi Šapuće s druge strane, ja ne znam ko je to. Da, ovi mlađi ne znaju ko je to, ali mi stariji pamtimo ko je to. On i njegov glavni savjetnik, Jamie Shea, koji mu je bukvalno određivao šta će ujutru da obuče i šta će tog dana da radi. Ja svi ovo vrlo dobro znate ko je Jamie Shea. To je nešto nam se cere kao kada su nas bombardovali, kada su nam ubijali žene i decu uz osme govorio, pa to su kolateralne žrtve, kao da je pukla guma na auto, a ne kao da je poginulo neko dete. Dakle, taj čovjek je njemu bio glavni savjetnik. On ga je posavjetovao da uništi našu vojsku, da je svede, ponavljam, na nivo lovačkog društva. Kad su topili tenkove nemilice. Ali tad niko nije ni znao da se to bede. Pa niko starešina se nije tad oglasio. A taj koji ih je topio treba da bude predsjednik Srbije. Tako je. Tako je, tako je. I koji je pobegao sa ratišta? Jako je iz Knina, je li tako? Golubić pored Knina. E, uzgred rečeno. E, ti znaš, odakle je on? Golubića. Čekaj, zašto se nije borio za Republiku Srpsku? Najverovatnije, on i Agim Čeku su dve sestre žene. Ne znam, moraš precizno da govoriš, nemoj da... Nisam tu siguran, ja sam čuo to, ali ja mislim da nije to tako. Čuo sam to, nego htio sam da kažem jednu anegdotu vezanu za Ponoš. On je NATO čovjek, da je on čovjek koji je naš čovjek, kako oni kažu. Ne može neko bude njihov čovjek, a da bude i naš čovjek isto vremena. Čekaj, kad je srbijski narod ratovo u regionu, on nije bio na tim ratištima, na frontu, nije bio nikakav komandant. On jedino što je radio, to je kao vojni inženjer, sekao kablove u studiju B, u B92 i ostali nezavisni. To je špijunčina jedna najobičnija. On ima i hrvatski pasoš i srpski. Njegovo prezime je... Prošle nedelje dodeljena je još jedna Ninova nagrada za najbolji roman godine. On je pripao Mileni Marković za roman Deca. Umesto priče o knjizi, evo jednog spota, dakle ovo je pesma koju su Mileni otpevali momci koji se zovu Duo Trojice, a pesma se zove pesma koju niko do tada čuti nikada nije bio. Pesma je napisana i otpevana Mileni na kraju snimanja filma Beli, beli svet koji se snimao u Boru pre nekoliko godina. I evo, ovo je Milena Marković, a tako kako ona izgleda u ovom spotu, takva je i njena knjiga Deca, predlog broj 7. Ako ikad budeš sama i sudbina tvoja krila svije, ti se onda vrati nama, kod nas uvek ima da se pije. Nauči da letiš, Petro Panice. Uvek ću te veseljnosti u srđanju svom, pevala si ti sa nama. Uvek ću te nositi večno u sećanju svom, ćutala si ti sa nama. Milena, devojčice,
trnova, ružice. Sviđa to. Ču popijem.